Samo za biznis plan, da budemo jasni. Znači, ja tu ne mislim na, ne znam, jako puno stranica kucanog dokumenta i nešto. To može da bude i u glavi. To može da bude i notes na telefonu. Samo je neophodno da čovjek lepo isimulirao budućnost u svojoj glavi. Znači, da je razmislio svim tim stvarima.